stvarno je teško ovo, još pogotovo... Admire, molim. Sada možeš da napustiš ispovedonicu. Zdravo, Enise. Zdravo, brate. Enise, nominovane su Violeta i Kristina. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Iskren ću bi, brate, ovo je zaista najteži trenutak, znači, tokom ovog boravka u kući. Tako da pitate oca koje dijete da vodi na more, znači. Enise, tvoja odluka je... Pa eto, ja sam za da možda Kristina ostane u kući, da eventualno njoj da više šansi, ja, pošto je i do sad bila, da. Sada možeš da napustiš ispovedonicu. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Vladimira u ispovedalnicu. Zdravo, Vladimire. Zdravo. Vladimire, nominovane su Violeta i Kristina. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Neprijatna situacija, stvarno mi je žao i krivo mi je što se to od njima dešava. Ali mislim da treba da, kad već mora da ispadne Kiki, jer Viki je se već ovdje dosta je, da kažem, patila i zbog nje i zbog Karla i mislim da je bolje da njih dvoje ostanu ovdje zajedno, a Kiki mi je pričala da već neke stvari čekaju napolje, tako da bi više volio. Vladimire, sada možeš da napustiš ispovedonicu. U redu. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Tatjanu u ispovedalnicu. Ništa mi je teže. Kako? Zdravo, Tatjana. Zdravo, veliki brat. Nominovane su Violeta i Kristina. Da. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Jo, ovo je mnogo teška, ovo je odluka. Stvarno mi je teško. Kažem, evo, možda Violeta treba da napusti kuću velikog brata. Samo iz jednog razloga što želim da, eto, i Kiki bude malo u kući velikog brata i... Tatjana, ne znam. Sada možeš da napustiš ispovedonicu. Dobro.
kako sam ja rekla da neće pevati oni večeras. Ajde što plaču sestre, nego i Tatjana plače. Svi plaču, opet je drama u kući velikog brata. Veliki brate, šta si im to uradio ove sezone? Da li će na kraju ovog serijala iko izaći normalan iz ove kuće? To ne znamo. Ne znamo ni ko će večeras napustiti kuću. Za sada vodi Violeta 3-1, ali ostalo ih je još šestoro. Šta će dalje biti, saznaćemo posle reklame.